Ninjutsu klub zaista nismo imali nešto prilike da razgovaramo o tome, niti da mnogo slušamo o tome koliko ovaj klub ima članova i u stvari u čemu je njegova razlika u odnosu na neke druge borilačke veštine i na neke druge sportske klubove. Evo ovako, pa u Leskovcu do sada nismo imali prilike, bio je jedan nezvaničan, znači ninjutsu klub ranije, pre jedno 10-15 godina, ali, kažem, nismo imali prilike da vidimo ninjutsu kao borilačku veštinu. Ninjutsu klub Buđinka Leskovac, gde sam ja glavni instruktor, je ogranak svetske organizacije, znači koja ima sedište u Nodi, pored Tokija u Japanu, i naš glavni sensei je dr. Masaki Hatsumi. Njegov učenik, moj trener, znači moj mentor je Blaža Nastov, on ima znači klub u Beogradu i Novom Sadu, majstor 13. dan crni pojas, znači on je moj mentor i on nadgleda bukvalno progres, napredak celog kluba u Leskovcu. I kažem, ja sam osnivač kluba, osnivač udruženja građana, glavni instruktor i ninjutsu, zašto je to specifično i sve to, znači ninja, mi smo svi čuli iz filmova za ninja. Ono što je jako bitno je da, kažem, ninjutsu je jako stara borilačka veština. Konkretno, baš program koji mi koristimo na treningu, znači jedna od škola, 9 škola koje mi obrađujemo, datira iz 11. 12. veka, znači pre nekih 900 godina. I veštinu su, kažem, doneli iz Kine i iz Indije, kineski ratnici vojskovođe, koji su se tamo, kažem, sarađivali su sa, to su Yamabushi, ratnici monasi iz Japana, i oni su napravili jedan čudan taj miks koji je vezan za psihologiju, medicinu, meteorologiju, astronomiju, poznavanje prirode, orijentacije, herbologiju, znači herbalistiku, sistemima lečenja sa vojnom strategijom i taktikom. I tako da imamo jedan, kažem, neobičajen sklop, da imamo borilačku veštinu, da učimo borbe sa svim vrstama oružja. Naravno, treniramo sa rekvizitima, znači drveni rekviziti, ali tu radimo sa svim hladnim oružjima kojim možemo doći u susret i nekim srednjevekovnim oružjima. Radimo goloruku borbu, znači sve vrste borbe, i udaračku vrstu borbe, i bacanja, obaranja, poluge, parter, i nemamo pravila, znači radimo te neke stvari koje ćemo raditi na samoodbrani koje nisu dozvoljene u sportu zato što su jako opasne. I koliko sve to izaziva interesovanje naših sugrađana? Pa izaziva, ja kažem, nisam pokrenuo bio toliko veliku marketinšku kampanju. Ovo je prvi put da se ovako ja na televiziji obraćam javnosti, ali ima dosta zainteresovanih. Kažem, trenutno su kod mene 20 ljudi u klubu, imam 20 učenika, od 7-8 godina pa do nekih 30 godina treniraju kod mene. Imamo pripadnike iz policije, iz specijalnih jedinica vojnih, i nemam pojma, imamo i škole, i dece, i ovako ljudi koji nemaju, kažem, neke profesionalne dodirne veze dodirne tačke sa borilačkim veštinama, tako da je veliko interesovanje, zato što mi radimo i neku teoriju, istorijat, anatomiju, imamo jednogodišnji kampove, na kampovima radimo masaže, inače, znači, ja sam stručnjak za orijentalne tretmane kao što su shiatsu, jumeiho, reiki, znači to su sve sistemi koji su medicinski, za otklanjanje bolova, za otklanjanje ušinuća, nameštanje zglobova, pršljenova i tako dalje. Iako je, kažem, to sam sve naučio kroz obuku za ninjutsu. I ukoliko se na kratko vratimo na seminar Samoodbrana za žene, kako mogu sve dame koje smo sada zainteresovali ovim razgovorom da se prijave za ovaj seminar, da li je u stvari potrebna neka prethodna prijava i nismo rekli šta je ono što je potrebno od opreme? Pa eto je prvo od opreme, samo da kažem. Znači od opreme ponesite šta god vam je udobno. Znači, mogu da ponesu majicu ili neke trenice, bit će toplo u sali, mogu patike. Ovo je, znači, udobna odeća, to je najbitnije, zato što ipak treba 7 sati da se izdrži. I, znači, obavezno treba da ponesu taj deo kad budemo radili sa improvizovanim oružjem, znači da ponesu jednu hemijsku olovku, jednu knjigu i eventualno, znači, torbicu s nekim dužim kaišem. Znači, to je, kažem, nešto najosnovnije što može da se nađe pri ruci, sad tu su igle za kose. I visoki potpestice. Da, biće i o tom isto reč, kako se visoki potpestice. To može i tekako da bude korisno. Znači, to je vezano za opremu za seminar. Ručak obezbeđuju sami svi učesnici. Ručak je od 12:50 do 14:10, znači nekih 80 minuta.
Onda, šta smo još rekli, znači kako da se informišu o svemu tome. Na Facebooku ima stranica Ninjutsu klub Buđinkan Leskovac, gde će bukvalno sve informacije biti, znači sve informacije vezane za seminar biti non stop, znači izbacivane na profilu. Kažem, ja sam to stavio i na profilu grada, znači grad Leskovac, objavio sam o seminaru, imamo onaj događaj, event, mogu svi da pogledaju i program seminara, znači sve što ih zanima vezano za to mogu pogledati tamo. I, znači, najbitnije mogu da se jave na broj telefona 064 38 24770. Dobro. Prethodna prijava, da li je potrebna ili mogu tamo? Može, znači, ko god hoće može se prijaviti preko interneta, ali i ne mora. Znači, opet, ponavljam, samo su žene pozvane. Znači, žene mogu da dovedu, ukoliko žele da se osjećaju malo lagodnije, znači, brata, prijatelja, svog dečka ili supruga. Znači, mogu da povedu ukoliko žele da im on služi kao partner, napadač, da jednostavno vežbaju ako se osjećaju lagodnije. Što se tiče sad muške strane, od muškaraca bit će samo moji učenici, neće biti, kažem, dozvoljeno da gledaju muškarci, jednostavno, kažem, žene, njihovi prijatelji, oni koji će im biti partneri, mogu naravno dođu da učestvuju na seminaru. Vladimire, najlepše hvala na ovom razgovoru. Hvala tebi. Poštovani gledalci, mi smo došli do samog kraja i ovog jutarnjeg druženja. Dakle, drage dame, čule ste, u nedelju u Sportsko-rekreacijnom centru Dubočica seminar koji nosi naziv Samoodbrana za žene. Dakle, da ne budemo slabiji pola, eto toliko. Hvala još jednom na pažnji i ja vam želim prijatan dan.